Ok, dobar dan svima. Ovo je 17. čas pregled hrišćanske nauke i danas ćemo pričati o jednoj temi koja je možda tabu tema u nekim ili možda mnogim hrišćanskim krugovima, to je šta pismo ima da kaže o alkoholu. Alkohol i Biblija. Okrenite, molim vas, ako imate Bibliju, u priče Solomonove 23, 29. stih, pročitat ćemo jedan par stihova što je Solomon napisao. Počet ćemo čas sa time. Priče Solomonove 23, 29. stih. Solomon pita, kome jauk, kome kuku, znači ono naše kukulele, kome svađa, kome vika, kome rane nizašta, ko je taj koji je crven u očima? I onda daje odgovor. Onaj koji dugo sedi kod vina i koji idu i traže pomešano vino. Ne gledaj na vino kad se rumeni, kad u čaši pokazuje svoje lice i iskače. Na kraju će kao zmija ujesti i kao aspida upešćete. Oči će tvoje gledati na tuđe žene i srce će tvoje govoriti perverzne stvari. Pismo ima mnogo, mnogo toga da kaže na tu temu alkohola. Alkohol je društveni problem, tako reći, svih generacija. Znači, od kako ljudi postoje, otkrili su, ne znam kako, ali otkrili su kako se pravi alkoholna pića. E sad, šta je u stvari alkohol? Kad kažemo alkohol, mislimo na alkoholna pića, ne mislim na medicinski alkohol i to sve. Alkoholno piće nastaje fermentacijom voća i nekih žitarica. Fermentacija je jedan hemijski proces gde se sok od tog voća se pretvara u alkohol kroz vrenje. Fermentacija ili vrenje, to vam je ista stvar. Najpoznatiji alkohol i danas, alkoholna pića se prave od šljive, vino se pravi od grožđa. To su najpoznatija pića. Naravno, ima i mnogo, mnogo drugih voća što ljudi koriste za pravljenje alkohola. Ljudi, kad su otkrili taj proces, još u davna vremena, onda je to postao društveni problem koji prati čovečanstvo, evo, sve do današnjih dana. Ljudi kad su otkrili proces stvaranja alkohola, otkrili su još jedan način kako da uživaju, da kažemo, da se opuste bez Boga. E sad, šta kaže pismo u vezi alkohola? Kaže mnogo. Alkohol je ne samo društveni problem današnjice i celog čovečanstva u prošlosti, nego je isto tako i veliki problem u hrišćanstvu. Mnogo ljudi hrišćana koji su verni, nanovorođeni, odaju se alkoholu ili konzumiraju alkohol do ove ili one mere. E sad, danas ćemo da odgovorimo na neka pitanja što ste se verovatno ili vi pitali ili ste čuli da neko drugi pita. E sad, pismo jasno osuđuje prekomerno konzumiranje alkohola. Ja ovde imam nekih 20-ak, 30-ak stihova. Kući imam još možda dva ili tri puta više šta pismo kaže o alkoholu. E sad, zašto pismo osuđuje prekomerno konzumiranje alkohola? Zato što kad alkohol uzme čoveka, on čovek dobija drugog gospodara. E sad, mi kad razmišljamo, znaš, o ljudima koji piju, znaš, kao, idem da uzmem, da popijem nešto. Da, ti misliš da ti uzmeš alkohol, sve dok alkohol ne počne da uzme tebe. Znaš, sve dok alkohol ne uzme tebe i počinje da kontroliše tvoje misli, jezik, ponašanje, reakciju, i tako dalje, i tako dalje. U Matej 6:24 i Luka 16:13
Isus kaže, niko ne može da služi dva gospodara. Sad pazi jednu stvar. Jednoga voli, a drugoga mrzi. Okay. Jednom će da služi, a drugoga će prezirati. Okay. Kada razmišljamo o alkoholu, i ako je čovjek pod uticajem alkohola, i ako je zavisan u alkoholu, on ima drugog gospodara. Okay. I ovaj, ko je odan alkoholu, on alkoholu služi, a ne služi Bogu. Okay. Ko voli alkohol, to kaže pismo. Okay. To kaže Isus lično u Mateju i Luci, evanđelju. Ko voli alkohol, taj ne voli Boga. To je jednostavno tako. Ko konzumira alkohol redovno, sad govorim o hrišćanima, i ko ovaj, smatra da je to okej i nalazi zadovoljstvo u tome, on ne poznaje Boga. To je jednostavno tako. Okay. U Efežanima 5.18 ovaj Pavle kaže ovako, kaže, budite ispunjeni svetim duhom, a ne opijajte se vinom. Znači čovjek, iz ovog stiha izvlačimo jednu vrlo važnu istinu, čovjek koji je opijen sa alkoholom, okay, ovaj, on ne može da bude ispunjen svetim duhom. U pismu, svetom pismu, dosta često se koristi reč vino. E sad, vino u ono vreme je bilo, da kažem još samo malo to, je bilo najrasprostranjenije ovaj, alkoholno piće. Ječam, ljudi nisu znali, mislim da je ječam došao tek iz Amerike, znači nije bilo piva. Ovaj, i vino u ono vreme nije bilo toliko jako kao što je bilo danas. I u ono vreme ljudi su praktikovali više da piju vino iz zdravstvenih, sanitarnih, higijenskih razloga. A kad znate, ovaj, kad je Pavle rekao Timoteju, uzmi malo vina za svoj stomak, očigledno Timotej je imao problem sa stomakom, najvjerojatnije zbog vode. I ljudi u ono vreme su koristili, praktikovali iz tih razloga više da koriste vino, opet kažem, koje nije bilo ni izbliza današnjem vinu, po jačini, naravno i kvalitetu i tako dalje. Okay. Ovaj, u ono vreme ljudi nisu imali frižidere, nije bilo hladnih soba, nije bilo sanitarnih i higijenskih uslova kao danas. Voda se nije prečišćavala, nije bilo filtera, hlora, znači ono što isteče iz izvora, to je. Dok se donese kući, ja sam gledao taj proces kad sam bio u Africi. Ljudi zahvate vodu u kofama i kantama, donesu kući, stoji, ne znam, nekad neprekriveno, dođu, ne znam, insekti, zaraze to i od tuda imaš probleme. Okay. E sad, ovaj, jedna stvar što je Pavle rekao, budite ispunjeni duhom, a ne opijete se vinom. Okay. Alkohol je loš gospodar. I to vidimo iz pisma. Ovaj, daću vam samo neke primere ovde, gde ljudi koji su se napijeli ili opijeli ili napili, vidimo negativan uticaj alkohola kao gospodara u njihovom životu. Naprimjer, 1. Mojsijeva 9, ovaj, 20. do 24. stih, Noa se napio i onda je nađen go u svom šatoru. Pazi, to je taj čuveni Noa, čija je vera bila toliko velika da je gradio barku 120 godina uprkos svemu. Okay. Posle kad je sve to prošlo, čovjek je dao sebi malo oduška, napio se i nađen je go u svom šatoru. Znači, pao je. Okay. Čuveni Noa. 1. Mojsijeva 19.30 do 38. stiha. Lot je nateran da pije vino i kao rezultat toga spao je sa svojim rođenim čerkama, koje su zatrudnile. I od njih smo dobili dva plemena, Moabićane i Amorićane. Oba dva su bila buntovna plemena i neprijatelji Izraela kroz ceo Stari Zavet. Okay. Šta je sve prethodilo tome? Lot je nagnuo iz flaši. Prvo Mojsije 27, Izak je pio vino, upao je u prevaru i zbog toga je dao blagoslov prvorođenog.
Druga Samuilova 13, Amnon se napio i posle ubijen od Apsaloma. Prva Kraljeva 16, 8. do 10. stih. Zimri se napio i ubio čoveka. I lista ide još dalje i dalje i dalje. Okay. To su samo neki od primjera u Starom Zavetu. Kad pogledamo razornu moć alkohola koji ima u današnje dane, okay, alkohol, znači to prekomerno ispijanje alkohola, okay, ubija čoveka, ubija mu organe, okay, ubija mu jetru, rastura porodice, odnose, rasturiće vas i finansijski. Okay. Ja ne znam ni jednu osobu, u stvari znam dosta osoba koji su skloni alkoholu, neki su iz moje familije, oni nikad para nemaju ni za šta. Okay. Nikad para nemaju ni za šta. Okay. Napijanje vodi do posledica. Okay. E sad, pazi u stvar. Alkohol je loš gospodar. I ljudi koji su odani alkoholu, oni imaju drugog gospodara. Priznao ti to ili ne, to je tako. Okay. E sad, to znači biti zavistan. Okay. Zavisnost sama po sebi je greh. Druga Petrova 2.19 kaže Petar, svako robuje onim što ga je savladalo. U Galaćanima 5.1 Pavle kaže, zbog slobode nas je Hrist oslobodio i zato stojite čvrsto i ne dajte se pod jaram ropstva. Znači, u svetlu večeras što pričamo, što se alkohola tiče, stoji čvrsto i ne dozvoli da padneš pod autoritet alkohola. Ne dozvoli da alkohol utiče na tvoj život, tvoje misli, tvoj govor, tvoje financije, jer ako utiče, rasturit će ti i odnose, alkohol razara porodice. I koliko porodica mi znamo, brakova koji su se rasturili samo zbog alkohola. Znači, nema osobe večeras ovde koje sedi, a garantujem i one koji će da sluša CD, koji ne znaju bar nekoliko ljudi, bar nekoliko brakova koji su se rasturili baš zbog alkohola. Koliko ljudi znamo da su imali, na primjer, udes, saobraćaju nesreću upravo zbog alkohola. Okay. Ljudi se napiju, sednu za volan i onda se dese strašne stvari. Ljudi se obogalje, ili poginu oni ili ubiju drugi u alkoholu. Okay. Sve to posledica prekomernog uzimanja alkohola. Vidiš šta se dešava? Kad imaš drugog gospodara, okay, zamisli samo to, napiješ se, sedneš za volan, najblaža stvar što može da se desi, a to je da te policija zaustavi, oduzme ti dozvolu. Okay. To znači da tvoja odanost alkoholu će ti diktirati tvoj život u narednih 3, možda 6 meseci. Ako ti je drugi, treći put, narednih godinu dana, platit ćeš visoke kazne, nećeš moći da voziš i tako dalje i tako dalje. Čovek koji ima drugog gospodara, on ne može da izvrši potpuno Božju volju. Znači, to je slučaj sa bilo kojim vidom zavisnosti. Da li se to radi o drogi, da li se to radi o pornografiji, da li se to radi o, ne znam, prekomernom trošenju para, o preteranoj zavisnosti od zadovoljstva. Znači, čovjek koji ima drugog gospodara, a gospodar je sve ono što ti utiče na tvoje odluke, on nikad neće ispuniti Božju volju u potpunosti. Okay. Zamisli samo situaciju, ti piješ, okay, napiješ se, ubiješ nekog u saobraćaju, ideš u zatvor. Okay. Život je izmenjen, izmenjen je život porodice koga si ti ubio, okay, mora da provedeš u zatvoru, umesto da budeš negde, da služiš Gospodu, da deliš traktate na prateru, da plaćaš kazne i vremenski i finansijski. Možda je Bog želeo nešto drugo da ti uradiš sa tim parama. Možda je želeo da daš, ne znam, za bimer u nekoj crkvi, u Makedoniji, na primjer. Ili da daš nekom misionaru par stotina eura. A ti si otišao u bar i ubio si se. Okay. To je strašno. Znači, imaš drugog gospodara. I to nije dobro.
E sad, neko može dođe i kaže, pa dobro, ja se ne napijem, ja pijem umereno. Okay. Čuli ste i to? Znaš, ja se ne napijem, ja pijem umereno. Dobro, kaži mi, šta je umereno? Šta je umereno? Okay. E sad, Sveto pismo ne daje tačnu meru šta je umereno. Nigde nećete u Bibliji naći, ne znam, toliko i toliko je umereno, toliko i toliko je eksesivno ili preterano. Okay. Biti umereno je individualna stvar. To kažem zato što za nekoga pola gajbe piva je umereno, a za nekoga pola čaše piva je umereno. Okay. E sad, neko može dođe i kaže, pa dobro, ja ću sam da odredim granicu, znaš, gde je umereno postaje preterano. E vidiš, u tome leži opasnost. Jer jednostavno nije Bog dao na nama da mi odredimo granicu. A sad ću vam reći zašto. Okay. Zato što ta granica prvo se pomera. Okay. Granica gde umereno postaje preterano se pomera kako čovek što duže konzumira alkohol. Okay. Nijedan zavisnik alkohola, ajde da kažem to na drugi način, svaki zavisnik alkohola je počeo samo s jednom čašicom. Okay. Ljude koje vidimo danas na prateru, na primjer, mi idemo svaki petak i evangeliziramo tamo. Okay. Šta vidimo? Vidimo uglavnom ljude koji su opijeni alkoholom. Okay. Ja vam garantujem, nijedan od tih ljudi čiji su životi dobrim delom uništeni, verovatno nekim delom bespovratno su uništeni. Ja vam garantujem da ni jedan od tih ljudi, svaki od tih ljudi je počeo samo sa jednom čašom. Svaki alkoholičar počne sa jednom čašom. Gde završi, to je drugo pitanje. Granica gde postaje umereno, postaje preterano, Biblija nam ne daje jasnu i ta granica se stalno pomera. E sad, koji su znakovi da se ta granica pomera? Prvo, jedan od znakova je da čovjek pije više i više. E sad, to je jako neprimetno, znaš, i to retko koji čovjek primeti. Okay. Zato što mu je svaka doza koju uzme, mu je normalna. Znaš. I to je opasnost što se tiče alkohola. Svaku dozu koju ti uzmeš, tebi je normalna. I ti mic po mic, malo po malo, pomeraš granice. I ono što ti je nekad bilo normalno, jedna čaša nečega, okay, možda preručka, što kaže naš narod, rakijica preručka, sad ti je pola flaše normalno. Okay. A tu je velika razlika. Okay. Jedan od znakova da se granica pomera je taj da čovek pije više i više, a drugi znak je da mora da pije bar malo. Ako bez nečega ne možemo u životu, to smo rekli u crkvi dosta puta, ako čovjek bez nečega ne može u životu, šta god da se radi, večeras je to tema alkohol, to znači da ti već imaš gospodara. Okay. To znači da si ti već preterao granicu i ti već piješ eksesivno. Može to da tebe ne utiče, na primjer, kao za neke druge ljude, ali koja je razlika? Ti si već zavisnik, ti si već postao zavisan o alkoholu. Mislim, iste stvari u internetu, televizoru, ne znam, droga i tako dalje i tako dalje. Ja se ne napijem, ja pijem umereno. Šta je umereno? Okay. Šta je umereno? Danas ti je umereno pola čaše, za 5 godina bit će pola flaše. Okay. Jednostavno, čovek je jako slab i neadekvatan da postavi tu granicu. Jako su retki oni koji su se pridržavali te granice. Znaš, koji su rekli, ne znam, jednom, dva put nedeljno, čašica. Jako su retki oni. Čovek prvo uzme alkohol, a onda alkohol počne da uzima čoveka. I alkohol kad počne da uzima čoveka, ti već uveliko imaš drugog gospodara. Ako ne možeš da zaspiš, pazi, ima ljudi koji ne mogu da zaspu bez čašice. Ima ljudi koji ne mogu, ne znam, ne mogu da jedu bez piva, vina, šta ti ja znam. Okay.
Ako se to dešava u vašem životu, to znači da i već imaš drugog gospodara. Preispitaj sebe, preispitaj svoje srce. I najgora stvar je živeti u tom poricanju. Ne, nije mene, pa mogu ja bez to, pa znaš. Kad pitaš, pa dobro, zašto piješ? Pa eto onako, znaš. Okay, nema odgovora, eto onako. Okay. Priznaj, ako ne možeš bez toga, ako ne možeš da funkcionišeš, da živiš, da svariš jelo, znači već imaš drugog gospodara. Skoro da želim da se izvinim što sam ovako direktan, ali uopšte neću se izvinjavam, jer to je za vaše dobro. Okay. I oni koji slušaju i koji slušaju večeras ovde. Pričamo otvoreno i molim vas, shvatite to ozbiljno. I to je veliki problem u hrišćanstvu danas. Okay. Ne samo u društvu, svako društvo, kad pogledamo Evropu, kad pogledamo i Ameriku, maltene ceo svet, problem alkohola je u svakom društvu i sve više i više u hrišćanstvu. Okay. E sad jedno pitanje da odgovorimo, ako možemo. Ajde prvo kažemo samo malo ovih jedno 15-20 stihova šta Biblija kaže o alkoholu. Rekli smo ove stihove što smo naveli ovde, šta je alkohol učinio ljudima, hrišćanima, okay, ljudima koji mi, za koje mi smatramo neke od njih heroje vere, šta su učinili kao posljedica alkohola. Okay. U druga Mojsijeva 32 i 6. stih, pijančenje vodi bahatom ponašanju i idolopoklonstvu. Jer znate, u druga Mojsijeva 32, pre nego što su napravili zlatno tele, Izraelci, šta su radili pre toga? Žurka, brate, otvaraj, znaš, gajbe, sipaj, mislim, malo preuličam, ali bilo je, znaš, piće, ok? U priče Solomonove 20, prvi stih, vino je zvano onaj što ismejava, ismejavač, okay. A jako piće je, kako se kaže, onaj što vole da se bije. Okay. I kaže Solomon, kaže, kogod je odveden u stramputicu kroz to, nije mudar. Priče Solomonove 20. Okay. Priče Solomonove 21.17. onaj koji voli vino i ulje neće biti bogat. Okay. To je ono što smo malo pre rekli. Alkohol utiče ne samo na zdravlje i na odluke, nego i na financije. Okay. Izaija 29.8. Konzumiranje alkohola rezultuje u praznoj duši, znači prazna duša će biti zbog toga. Propovednik 10, 17 i 18 stih, pijančenje vodi ka propasti. Daniel 5, 1 do 31, ljudi su se napijali, znamo tu scenu, i ismejali su Boga i kao rezultat toga došao je Boži sud na te ljude, na Babilonjane. Daniel 5.23 istop kaže da pijančanje vodi idolopoklonstvu. Prorok Osija rekao 3. glava 1 da je vino spojeno sa idolopoklonstvom i kurvarstvom. Okay. U Luka 12.45 vino je ponovo spojeno sa nasiljem. Vino i nasilje idu zajedno. Onda vidimo, na primjer, u ovoj trećoj knjiga Mojsijeva 10, da je Bog eksplicitno zapovedio sveštenstvu da ne pije vino. To je treća Mojsijeva 10, 9. stih. Onda priča Solomonove 31, 4. i 5. stih. Nije za kraljeve i prinčeve da piju vino. Okay. Mi smo danas kraljevi i prinčevi i
ovaj kraljestvo, sveštenstvo, kaže Petar. Okay. Prva Timoteva 3, 3, 8, 11, 12 ovaj stih. Starešenje, đakoni, žene i vođe u crkvi. Okay. Upozorenje. Da ne budu, kako se to kaže, da ne budu odani piću. Okay. Da ne budu prisasni piću. To kaže Biblija što se toga tiče. E sad, pričali smo o prekomernom piću, pričali smo o ljudima koji kažu ja pijem samo umereno, ja kontrolišem. Pitanje je da li je alkohol greh? Pivo, vino, rakija i te stvari koje vidimo po prodavnicama, koje kad idemo kući svako nas nudi. Okay. Da li je alkoholno piće greh? Samo po sebi nije. Okay. Da li je konzumiranje uopšte alkoholnog pića greh ili nije? Okay. E sad, odgovor koji sam ja ovako naj možda trezveniji, ne mora da bude, okay, ne mora da bude, ali uglavnom jeste. Okay. Sad ću vam reći zašto. Ljudi koji kažu, pa znaš šta, ja pijem samo, ne znam, čašu nedeljno ili šta znam, predručak ili jednom u, ne znam, kad odem na more sa ženom, znaš, ono, u restoranu pa popijem jednu, znaš, da li je to greh? Prvo, ne radi se o količini, okay. Pola čaše, jedna čaša, čaša i pol. Ovo što se ne radi u količini u tom respektu, okay. Šta pravi pitanje greha, znači nije količina, nego je prvo lični stav u srcu prema tome, okay. Drugim rečima, zašto to radiš, okay. I druga stvar, posljedice koji prouzrokuje taj čin uzimanja. Okay. E sad, preispite se zašto piješ, okay. Zašto ti treba čaša? Ljudi kažu, pa eto onako nije odgovor. Znači, kaži mi zašto. Ako tražiš zadovoljstvo u tome, opuštanje, zabavu, onda je to greh. Jer tražiš zadovoljstvo i zadovoljstvo bez Boga. E sad, svako zadovoljstvo koje nije od Boga u ovom životu, bit će nagađanje u večnom životu. Ponovit ću to još jednom. Sve što ljudi vole da rade, svako zadovoljstvo bez Boga u ovom životu, bit će nagađanje u večnom životu. U Otkrovenju, ajde uzmem recimo ovu izjavu što sam rekao na nevernike. U Otkrovenju 20 opisuje se ognjeno jezero koje gori sa sumporom i vatrom, kaže pismo, doveka, zauvek, u kome će biti bačeni Sotona, njegovi anđeli, Antihrist, njegov prorok i svi oni koji su odbili Hrista. Okay. I sad ljudi se pitaju, podakle sumpor? Šta je to sumpor? Znaš? Okay. Šta je sumpor u tom slučaju? Sumpor ćeš doneti ti sa sobom u to ognjeno jezero. Sva zadovoljstvo što si volio da radiš, konkretno večeras alkohol, okay, svo to uživanje koje se nalazi u čaši, bit će ti nagađanje kroz celu večnost u ognjenom jezeru ako nisi spašen. Okay. Ako si spašen, a i dalje nalaziš zadovoljstvo u tome, ne znači da ćeš izgubiti spasenje, mi to ne pričamo ovde. Druga stvar, ne znači da ćeš imati to gađanje kroz celu večnost na nebu. Nećeš, ali ćeš izgubiti nagrade. Okay. Sve što voliš sada bez Boga, kao hrišćanin, bit će ti žao jednom kad odeš na nebo. Okay. Izgubit ćeš nagrade. Tako da, da li je alkohol, da li je jedna čaša greh? To se mnogi pitaju, znaš. Neki su čak i mene pitali, pa znaš, da li je jedna čaša greh? Pazi, čaša nije greh. Tečnost nije greh. Pare nisu greh, pa kaže Timotej. Izvinjam se, Pavle u Timoteju. Pavle nije rekao novac je zlo. Nego stav prema novcu je izvor svog zla. Znači, tvoj stav prema piću odlučit će da li je to greh ili nije. Kažem, ne mora da bude, ali uglavnom jeste. Okay. Onda, posljedice konzumiranja alkohola u bilo kojoj količini. Šta stvara u srcu čoveka? Stvaraš podlogu za opravdanje greha koji ćeš kad tad učiniš pod dejstvom alkohola. Okay.
da ponovim to još jednom, čovjek koji uzima alkohol, konzumira alkohol, hrišćanin, znaš, i koji živi u poricanju, a nije to ništa, to je samo malo, pa rekao, znaš, nisam ja zavisan, ma ja to onako, okej. Okay. Pazi, ti opravdavaš, stvaraš podlogu da opravdaš greh koji ćeš učiniti zbog alkohola, kad tad. Pazi, kad tad alkohol će te navesti da učiniš greh. Mentalni, verbalni ili ovako, kad tad. Jer opet se vraćamo na onu istinu, alkohol je gospodar. Znaš, ne možeš da piješ alkohol, a da ti to ne utiče na tvoj nervni sistem, na tvoj um, na tvoje razmišljenje. Upravo zato i piješ alkohol. O tome, to je cela priča. Alkohol je stvoren i ljudi ga konzumiraju kako bi umrtvili, kako se to kaže, nervni sistem, kako bi se opustili. Znaš, alkohol je droga, jedna vrsta droge, da se razumemo. Ej. I ti ako živiš u tom poricanju, a pa nije to ništa, pa ja to onako, ma ne moram ja to, ali eto, čisto ono, znaš, radi fore. Pazi, ti stvaraš podlogu u svom srcu da opravdaš greh jednog dana, a alkohol će te navesti na greh kad tad. Ili u mislima, ili jezikom. Okay. Nekad ćeš da cimneš malo više, znaš, pa ćeš da kažeš nešto što ne treba, ili ćeš popiti nešto i misli će ti odlutati ko zna gde i učinit ćeš greh. Okay. I to je problem. Nije poenta pola čaše čaša. Okay. Nije poenta. Poenta je zašto to radiš. Okay. E sad, neko dođe i kaže, pa dobro, znaš, ne pijem prekomerno, ovaj, ne pijem ni umereno, ne pijem, znaš, ono, ni, da kažeš, ni kući, ni šta ti ja znam, nego eto tako, znaš, kad odem kod nekog na rođendan, kod nekog na slavu, našu narodu, okej, okay, odem na slavu, pa ne znam, ponudi me, pa ovo, pa ono, znaš, ne praktikujem, nisam zavisan, ne treba mi, kaže, ponekad uzmem ovo, ono, okej, okay, ali razmišljaj uvek o ovome, svaki put kad uzmeš čašu i kad navrneš čašu ili čašicu alkohola, uvek neko gleda, uvek neko gleda, znaš. E sad, prvim koji ćemo 8, ajmo da okrenemo tamo, da pročitamo šta Pavle kaže, ovaj, prvim Korinćanima 8, u stihu 9 do 13. Ovdje ima neko upozorenje. I Pavle kaže ovako, kaže, pazite da vaša sloboda, okay, o kojoj slobodi reč večeras, sloboda da ti imaš slobodu da popiješ alkohol, popiješ čašicu, pivo, itd. itd. Pazite da vaša sloboda ne bude kamen spoticanja za slabe. Okay. Jer ako neko vidi tebe koji imaš znanje, ovde piše da jedeš, ali u svetlu večerašnje poruke, da piješ, okay, nećeš ohrabriti. U stihu 11, zbog tvog znanja, naime, propada tvoj slabi brat za kog je Hrist umro, ako te vidi da piješ. Okay. Tako, grešeći proti svoje braće i povređujući njihovu slabu savest, grešite proti Hrista. Okay. Zato, ako piće, u stihu 13, znači večeras govorimo o piću, ako piće sablažnjava mog brata, nikad više neću uzeti čašu da svog brata ne bi sablaznio. Pazi jednu stvar. Postoji nešto što je Pavle rekao u prvim Solunjima 5.22. Kaže, sklonite se svakog izgleda zla. Okay. Pazi, alkohol je povezan sa nečim najgorim u društvu. Se razumemo. Znači, sa kafančinama, sa bludnim životom, sa svetskom muzikom, sa svakakim razgovorima, sa svakakim ljudima, tako se povezuje alkohol. U psalmu 1 David kaže, ne sedi u skupu bezbožnika. Znaš, okay. Zapazi jednu stvar, ti kad odeš negde, na primer, odeš šta znam, rođena nečiji, šta god, okay, niko ne sudi, da li treba da ideš, ne treba da ideš. Odeš negde, neko te ponudi. Ajde da nazdravimo. Okay. I ti da ne bi njih uvredio, okay, ti uzmeš čašu. Ajde da se ne naljuti. Znači, sam taj čin, da počnemo od toga, što ti imaš strah od onoga šta će ljudi da misle o tebi, je pogrešan. Okay. Je pogrešan. Solomon je rekao, priča Solomonove, da je strah ljudi je klopka.
Znači, sam taj čin da se ti podvlađuješ njihovim očekivanjima je pogrešan. Uzmeš čašu, ti možda ništa ne misliš. Možda tebe pola čaše vina ili piva neće ništa da utiče na tebe. Okay? Možda si ovako veliki koji ja i nema, znaš, neće biti nikakvog utjecaja. Okay? Uzmeš, popiješ pola čaše vina, pola čaše piva i ti nemaš nikakav problem s time. Ali neko te vidi koji sa tim ima problem, okay? Koji sa tim se bori, koji se možda bori da izađe iz tog pakla alkoholizma i vidi tebe, a ti si baš zadesio da budeš starešina u crkvi, možda đakon, možda pastor, okay? Stariji brat u Hristu, nema veze. I ti nemaš problema sa tom čašom, ali neko te video koji ima problem. I ti si upravo tog slabijeg brata učinio, odnosno sablaznio da padne u greh. Okay? I gotovo je sigurno da će taj slabiji brat opravdati svoj greh tako što je video tebe. Okay? Drugim rečima, pa kad može pastor Dragan, okay, uzet ću sebe za primjer, ja nikad ne pijem, ali, na primjer, pa kad može pastor Dragan, mogu ja. Okay. Mateo 18.6. kaže Isus, ako kaže, ako neko sablazni najmanje, okay, to javno konzumiranje alkohola, okay, u društvu, na primjer, kad su neke svečanosti, okay, prvo ne moraš to da radiš. Ja lično, okay, ako se neko pita danas ovde, da li ja pijem alkohol, da ja konzumiram, evo reći ću mu odmah. Prvo, ja ne pijem uopšte, nikada. Prvo, iz ubeđenja, a drugo, i ne smaka mi ništa, verite mi. Znači, kad sam bio klinac, kad sam bio tineđer, probao sam, naravno, koji svi mi, i rakijicu, i pivce, i vince, sve sam probao i ništa mi se ne sviđa. I morao sam stvarno sebe da silim da bi to, što kažu, proradilo u meni. Ja to nisam hteo. Sam rekao, to mi ne sviđa, ja sam to odbacio, razumiješ? E sad, šta sam teo da kažem? Ja, dođite na svečanost, znaš, neko vas ponudi. Prvo, ne morate da uzmete. Ok, ja ću se kucat sa vodom, sa kokolom, sa kapijem, šta god. Znaš, to je ta ljudska tradicija koja nam je nametnula, to je moraš da se kucaš sa alkoholom, znaš. Pa ne kuca se sa čašom, kuca se šta? Sa čovekom, ali tako? Znači, prvo, ne moraš to da uzmeš. Druga stvar, ne moraš da zavisiš od mišljenja drugih ljudi. Okay? Zavisi od mišljenja Boga. Šta Bog misli o tebi, to je jedino važno i bitno. Okay? Treća stvar, ako te ljudi odbace, nazovi prijatelji, zato što ne uzimaš i ne piješ sa njima, onda je možda vreme da proveriš kako je to prijateljstvo. Okay? Onda to nije iskreno prijateljstvo. Ako te neko odbaci zato što ne piješ sa njima, ne šljokaš, znaš, ne navrćeš, onda je vreme da ti se zapitaš jesu mi to pravi prijatelji. A na tebi je odgovornost, pazi, na nama svima je odgovornost. Mi biramo prijatelje. Mi biramo ljude s kojima ćemo biti okruženi. To je jednostavno tako. To niko ne može da bira za nas, niko ne može da nam nametne. Okay. Neke ljude ne možemo da izbjegnemo, kao na primjer naša familija, i ne želimo da ih izbjegnemo, okay, želimo da im svedočimo, želimo da budemo svetlost, nema potrebe da ih odbacimo, ali s druge strane, niko nema prava da nam nameće nikakve tradicije, prakse, običaje, čak ni grešne, kako bih rekao, te prakse, kao što je naš, na zdravi, kucaj, na vrni. Okay. Upravo iz tog razloga ti ćeš možda da navrneš, i to možda za tebe neće biti ništa. Okay. Ali neko će te vidjeti. Okay. Mateo 18.6 kaže, ako neko sablazni i one najmanje, okay, koji su to najmanji? Znaš, može kaže, pa dobro, ja nisam pastor. Znaš, ja ne vodim crku, nisam starešina. Dobro, ali imaš decu. Okay. Imaš decu koju ćeš učiti da ne piju, a ti piješ. Okay. Mislim, koja je svrha učiti decu da ne puše, da ne psuju, ovo, a ti to radiš? Nema svrhe. Pazi, deca se uče primjerom, broj jedan. Primjerom, a ne samo rečima. Okay. Mi smo uvek okruženi sa tim najmanjim. Što Isus kaže, kogod sablazni, on je najmanji. To mogu da budu deca naša, to mogu da budu
slabiji hrišćani, koji su slabiji u veri, jednostavno tako. To mogu kažem, opet kažem, da budu ljudi koji se bore sa alkoholom. Išli su na terapije, išli su na lečenja, na odvikavanja. Bore se da se odveju od toga, pa opet padaju. Okay? I onda dođe skup, znaš, dođe skup neki, dođe svečanost, ajde nazdravimo, cing, ti drmneš pola flaše piva ili vina i neko te vidi, možda neko kome si ti svedočio o Hristu, okay? Pa kaže, pa dobro, kad ovaj koji mi priča o Hristu može, pa mogu ja. Okay? I onda on padne u greh. Okay? Svaki put kad ti ljudi padaju u alkohol i drogu, sve dublje i dublje padaju, to je jednostavno tako. I onda on koristi tebe kao izgovor za svoj greh. Okay? Zato treba biti jako, jako mudar i jako, jako oprezan. E sad, na kraj da kažem ovako. S obzirom da Biblija ne definiše jasnu granicu kada umereno postaje preterano. S obzirom da Biblija ne definiše šta je umereno. S obzirom da nije poenta količina, nego stav u srcu. S obzirom da mi smo uvek posmatrani od nekoga, okay, najzdravije i najbolje, okay, i najsigurnije da mi hrišćani ne uzimamo alkohol uopšte, da se pomerimo od te granice što dalje možemo. To znači da nemamo kući uopšte, znaš, da ne kupujemo, da ne držimo. To znači, kad dođemo na neka slavlja, okay, pazi, to je kako ja radim. Okay. Uzmi čašu vode, uzmi šta god da piješ. Čaj. Nazdravi se sa čajem. Okay. Jednostavno tako. To je najsigurnije mesto. Da se odaljimo što dalje od toga. Pismo kaže jasno ovako, kaže, jel može neko da drži vatru u grudima, a da se ne opeče? Ne može niko. Jer može neko da se približi granici toj, okay, a da ne padne u greh? Ne može niko. Okay. I zato je moj savjet i moje kako ja činim u svom životu. I svako mi preporučio što dalje od alkohola, što dalje od kupovine, držanja, što dalje od toga. Okay. Jer jednostavno čaša u ruci asocira, razumeš, šta neko da vas vidi, na primjer. Neka će to tići, na primjer, s nekim možda rođacima u restoran. Okay. I vidi vas neko, vi nazdravljate, ne znam, držite flašu vina, piva. Okay. Sama ta slika, okay, stvara u očima slabih onih u veri, ko zna šta možda stvore, a ko zna šta taj radi, kad ga ne vidi. Možda kocka, možda se, izvinjam se na izrazu, kurva, možda ovo, možda ono. Okay. Jednostavno, to je ta loša slika. Okay. Što dalje od alkohola? Za kraj. Ima ljudi koji koriste određene stihove da bi opravdali sklonost i odanost prema alkoholu. Okay. Pazi, sa Biblijom možeš sve da opravdaš. Okay. Možeš sve da opravdaš. Ako hoćeš. Ako nemaš straha, Gospodnjeg, možeš svaki način života da opravdaš. Okay. Ljudi dođu i kažu, pa šta je sa stihu Matiju 15? Isus kaže, šta ulazi u usta, ne čini čoveka nečistim, nego ono što izlazi iz usta. Pa znaš šta, učinit ćete grešnim. Okay. Alkohol sam po sebi nije greh, ali šta prouzrokuje u tvom životu i na šta te tera, učinit ćete da padneš u greh i da živiš grešan život. Okay. Prvim Korinćanima 6.12. Pavle kaže, sve je dozvoljeno. Znaš, mi smo imali ljude ovde koji su taj stih koristili da opravdaju svoj način života, visili su po kafanama. Pazi ovo, petak, subota, visi po kafanama, u nedelju dođe u crkvu. Znaš. I još kaže, pa Pavle kaže, prvim Korinćanima 6, sve mi je dozvoljeno. Znaš. I baš mi je jednom pitao čovjek, kaže, bi ti išao u kafanu, pastor Daga? Ja kažem, ne bi, mislim kao način života, znaš, i to sve. Ja kažem, ne bi, jer jednostavno tamo Boga nema. On kaže meni, kaže, ja idem, Pavle kaže, sve mi je dozvoljeno, evo, piše u Bibliji, ja ću, kaže, da idem.
Ja mu kažem, slušaj, što se me tiče, možda ideš, razumeš. Ali ne mož, ne, ali ne mož, da pravdaš to sa Bogom. Ti koristiš slobodu na pogrešan način. Okay. Što se me tiče, možeš pištolj da uzmeš, natigneš, pucaš tebi u glavu. Niko neće te zadrži. Pazi, osoba kaže, ako Bog želi da ja prestanem da idem u kafanu, ja neću više da idem u kafanu. Pa misli, šta treba da se desi? Da ti se zemlja otvori pred ulaskom u kafanu? Neće. Bog ti je dao upozorenje. Bog ti je dao pismo. Okay? Što se tiče i mene i Boga, opet kaže, možeš pištolj da uzmeš i da pucaš sebi u glavu, retko da će koje čudo da se desi pre toga. Ono ti kažem. Ali zato imaš celo pismo koje govori i upozorava na tu opasnost. Okay? Sve mi je dozvoljeno. Da, ali Pavlo isto tako kaže, nije sve korisno. Okay? Nije sve korisno. Jovanova 2. A zašto je onda Isus pretvorio vodu u vino? Znaš. Pa piše pismo. Da bi se njegova slava otkrila. Okay? A ne da bi ti držao vino kući, pivo i alkohol i ubijao se od alkohola i tražio zadovoljstvo u tome. I onda koristiš situaciju koja nema veze sa pijančenjem kao izgovor za svoj život. E, to je pogrešno. Okay. Zato zaključak. Zaključak. Rekli smo puno stvari danas. Zaključak. Moj iskreni, kako bih rekao, pošlag, savet i apel, što dalje od alkohola. Sačuvat ćete svoje svedočanstvo, sačuvat ćete živote drugih, okay? Sačuvat ćete sebe, situacija da neko uperi prst u vas i kaže, aha, kako si ti mogao? Okay? Šta će nam to u životu? Okay? Mi imamo decu, imamo ljude koji su mladi u veri, koji su slabi u veri. Nevjerojatno koliko su ljudi slabi u veri, znaš. I Bog nas je pozvao da budemo svetlo sveta. Opet kažem, Efežanima 5.18. Pavle kaže, ili si pijan sa vinom, ili si svetlo sveta. Znači, trećeg nema. Okay. Ne mogu da zamislim da neko koji voli da cuga, da može da bude svetlo ovog sveta. Znači, to jednostavno, ta dva ne idu zajedno. Da se razumemo. Okay. Evo, staćemo ovde. Dragi gospode, Isuse, hvala ti gospode za ovu temu, hvala ti za sve, što tvoje pismo priča o alkoholu. Gospode, daj nam snagu, daj nam mudrost kako da živimo, da budemo svetlo. I gospode, ako postoji neko večeras ovde koji ima problem sa alkoholom, molimo se gospode da ga isceliš, da ga ubediš. Molimo se gospode za iscelenje ljudi od tog ropstva, od tog gospodara koji se zove alkohol. U tvoje ime se molimo. Amen.